U organizaciji Palanačkog društva Učitelji u osnovnoj školi Heroj Ivan Muker organizovana je akcija dobrovoljnog prikupljanja krvi. Mi ruka zrikala i taj snimak pušti večito na televiziji. Povod za organizovanje jedne ovakve akcije jeste Dečija nedelja. U toku je akcija davanja krvi učitelja, nastavnika i ostalih prosvetnih radnika i ovo je Dečija nedelja i Društvo učitelja nastavnika je organizator ove akcije, a mi smo ti koji uzimamo krv, odnosno trudit ćemo se da u buduće to bude tradicionalna akcija, da uvek u Dečijoj nedelji bude akcija davanja krvi prosvetnih radnika Palanke i okolnih sela. Kako je do sada odziv? Odziv je sasvim solidan. Do sada je dalo 15 učitelja, nastavnika i kako je prvi put, jako je dobro. Krv je uvek potrebna, tako? Krv je uvek potrebna i naša deviza je da krv treba da čeka bolesne i povređene. Dali ste krv koji po redu put? Da, dao sam danas krv. Pa ne znam, 30 i neki put, ne znam tačno, ne vodim računa o tome. Redovno dajete krv, zašto? Pa jedno vreme sam redovno davao, pa sam sada povremeni davalac, odnosno još se dogovori sa ljudima iz transfuzije da dajem krv onda kada je potrebno. Znači da me pozovu, evo i ponovo sam se dogovorio sa doktorom, da onog momenta kad je potrebna krv, da me tog momenta pozovu i da slobodno dam, jer smatram da krv treba dati, treba pomoći onom kome je potrebno. Gojko iz Dejan. Dali ste krv sada, zašto? Pa prvenstveno da bi pomogu drugima, ujedno i sebi. Redovno dajete krv? Redovno, ovo mi je 15. put, znači dajem redovno svaki 4 meseca. Da li vam to pomaže zdravstveno, da li se bolje osjećate? Da, vrlo, znači pomaže vrlo organizmu. Znači sami sebi pomažete tim činom što dajete krv. Direktore, da li prvi put dajete krv? Ne, naravno, pa ovo je negdje 11. I recite mi zašto dajete krv, kojim povodom? Pa da pomognem nekome kome ta krv bude bila potrebna. Mislim, i da pomognem ovu akciju Društva učitelja da pomognemo svima i da bude ovo tradicionalno, da preraste jednu tradiciju, nadam se, da pozovem sve koji to mogu da to učine što pre. Društvo učitelja na predlog jednog od člana, odnosno direktora jedne osnovne škole je pokrenuo inicijativu dobrovoljnog davanja krvi. Sem toga sakupljamo lektire koje su više kod građana naših, pa mogu da donesu u svoje škole te lektire i da napravimo jednu zajedničku biblioteku tih naslova koji su već prevaziđeni. Inače, akcenat je stavljen na ovu akciju, humanost je uvek ono što nedostaje nama ljudima, pa se nadamo da ćemo ovom akcijom doprineti da tu humanost podignemo na neki viši nivo, na neki nivo koji je viši bio nego do sada. Društvo učitelja iz Palanke, pored dobrovoljnog prikupljanja krvi i knjiga, do kraja godine će organizovati još niz akcija. Ovo su vesti televizije Dević. Akciju dobrovoljnog davanja krvi u Palanačkoj gimnaziji organizovali su Opštinski Crveni krst i Zavod za transfuziju krvi Srbije. Vušković Tijena. Koji razred? 4. 2. Recimo, dala si sad krv? Da. Čega? Pa ništa, čisto je to neki čin plemenitosti. Sad nam može zatrebati i nekom od mojih, pa nikad se ne da. Čisto. Je ovo prvi put? Drugi put davala sam, posljednji put kad su bili u aprilu, su bili u školi. Da li planiraš da nastaviš? Da, sigurno. Da li bi preporučila tvojim drugarima možda? Pa naravno, ovo je stvarno, znači nikakva obaveza, ništa strašno, nekome će zatrebati u svakom slučaju, ali ovo je naravno uvek svako. Opet isti povod, ali druge generacije učenika. Ovo je prvo davanje 18-godišnjaka, normalno u ovoj godini. Drago mi je, odazvali su se jako dobro. Ponavljam po ko zna koji put, čista altruistički razlog, bez slobodnih dana, bez pitanja o participacijama, bez pitanja bilo kakvih. Jednostavno, mladi ljudi žele prvi put da učestvuju u nečemu što se zove humanost. Zaista su divni. Kako je do sad bio odziv, da li ste zadovoljni? I više od toga. I više od toga,
jer odavno nije ovakav odziv bio učenika. Odličan zaista. Da li će to možda postati tradicija da po srednjim školama? Ma nama je i cilj to, zapravo, da uđemo u prve generacije, prvi put ljudi da daju krv, da im objasnim, da nas shvate jednostavno, a da u svojim sredinama, kao što je Smederevska Palanka, da kao odrasli ljudi, zaposleni ljudi i oni u Smederevskoj Palanci daju krv i da svi mi zajedno u Srbiji imamo dovoljno krvi.